Što se tiče ovog projekta, mogu da kažem da je to jedan veliki kapitalni projekat koji selo Izvornije skoro imalo. Značaj kanalizacione i nove vodovodne mreže je preveliki u svakom slučaju. Imamo puno problema sa otpadnim vodama, imamo problema sa vodovodnom mrežom koja je stara i dotrajala, sa česnim kvarovima. Ova investicija pokriva sve te nedostatke i u narednih nekoliko meseci ili bolje rečeno godinu, dve, selo Izvor će imati kompletnu infrastrukturu što se tiče vode i kanalizacije i to će biti veliki spas za sve meštane ovoga sela, jer u proteklom periodu svi mi imamo probleme sa kanalizacijom, neko manje, neko više, septičke jame su prepune, čiste se vrlo često, sve to iziskuje dodatne troškove, ovako plaćamo jednom i bit ćemo mirni sa sva vremena kada je u pitanju kanalizacija i voda. U selu ima oko 230 domaćinstava. Mi smo naumili da napravimo ne popis, nego da napravimo evidenciju stanovništva, da znamo koliko tačno imamo ljudi, kakva je njihova starost, starosna doba, počev od onih najmlađih, koliko imamo socijalnih slučajeva, koliko imamo registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Jednom rečju, da znamo u svakom trenutku šta mi imamo u selu, koliko ljudi imamo, kakav nam je kapacitet tih ljudi, sa čim sve raspolažemo, tako da bi mogli u svakom trenutku da dajemo određene podatke i institucijama koje od nas traže, a i mi sami da znamo čime raspolažemo i kako da koristimo ljudske resurse.